CDI Radio predstavlja Broncho Clear Antidepresiv. Dva drugara. Ne bre. A da. Dva brata. Tri šešira. Četiri konja debela. Sedam sekretara skoja. Sedam samuraja. Deset ljutih gusara. Tango i Keš. Rambo 3-4-5. Saša i Popović. Lea Iš. Paja i Jare. Mis Sveta. Svi oni imaju nešto zajedničko. U naredna dva sata. Sponzor antidepresiva. Broncho Clear sirupi. Svako dobro. Hemofarm. 1-1-1. E, radimo. Dobro. Dobar dan. Mi se izvinjamo zbog snega, kasnimo. I još nekih tehničkih problema. Ne znam šta ti je smešno. Ubico. Nekog srca. E pa ovako ljudi, zašto ja nešto čujem problematično? Čekaj, stani da vidim, možda ti nisam ovo slažen. Moment samo. Da, okej, okay, ajde ovako dok iščačkaš tu šta imaš. Samo da vam kažemo da je sreda 11. januar. Ne, sreda 11. januar i prvi Broncho Clear antidepresiv u 2017. godini. Vreme je da otvorimo drugi deo sezone. Dobrodošli. I bolje vas našli. E dobro, dan bez veze skroz. Kolaps totalni, pola Srbija, ne znam šta se dešava. Da, danas kažu da samo su... da kažem ljudima, sam u programu, zove malo kasnije, hvala da, puno. Kažu da su Beograđani masovno kasnili na posao jer su putovali bez obzira gde živite, koliko vam je udaljen posao po sat i po vremena. Ovo danas je stvarno baš onako. Nije dobro, evo neko se već javio, ne znam zašto, halo. Dobro veče, Pope. Dobro veče. Dulence ovde. Dulence, mamino dupence. Da. Enes i Pop sa vama u ovoj godini ponovo. Tema, bogati, bahati, moćni, puni sebe. Nismo mi još rekli koja nam je tema. Ali to je to. Ali to je to. Vidi ovako, da, ajde budi tu dok najavimo temu. S obzirom na to da smo danas onako mnogo nervozni i mnogo napeti, rešili smo da ovako u antidepresivu, onako Broncho Clear fazonu, se lečimo frustracija. Dakle, danas pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Danas imate priliku da napljujete apsolutno sve moguće ljude koje vas nerviraju. Ne diramo političare, to odmah da se razumemo. Ne pričamo o politici kao nikada do sada. Dakle, ko vas je iznervirao? Koji tipovi ljudi vas najviše nerviraju? Ko vas je zadnji izveo iz takta? Šta vas nervira kod kolega, prijatelja, rodbine? Ma sve, bukvalno šta god da vas nervira, šta pričate danas. Leži na srcu. Da. Dolenca, hoćeš da počneš. Evo ovako, to što karakteriše njih, oni da su puni sebe. A da, koga njih? Pa bogati, moćni, brate. Dobro. Ovo je da imaju osobstvo empatije, razumevanje za bližnje, za ljude pored sebe, jer su obično misle da su velika, a u stvari obični da su veliki, jednostavni, mogu biti akademici, naučnici i umjetnici. Dobro, jesi siguran da nas bogati ljudi ne nerviraju samo zato što smo ljubomorni? Ne, nije tu pitanje ljubomornega, to je ne čujem te, ne vidim te, to je ono, znaš. Mhm. Ja imam pare i ja sam bolji od tebe. Ali ja mislim da su to oni koji su se družili s tobom i onda su došli do para i sad mnogo više znaju, ali tako o svem. Da. Ne. Ne, a? Ne. Dobro, onda ti verujem. Dobro. Ništa, hvala Dulence, otvorio se ovu celu priču, mi moramo na retrospektivu. Da. Čujemo se malo kasnije kad se razvije tema. Idemo, retrospektiva. Da, dočujemo malo šta je obeležilo dani za nas kada su biseri lapsusi poznatih u pitanju. Idemo na retrospektivu. 4 sata 17 minuta. Udario minus, udario nego šta? Jest. I u džepu i u napolju. Jest, i u napolju, da. I zatvori prozor, uće napolju unutra. I ušao napolju unutra, jeste. E, ovako, rekli smo, danas ste svi nešto nervozni, besni, nekako su, znaš, vratili smo se na posao posle praznika i ono, prijatno, sam izvolite, da. Pa smo odlučili da danas baš damo sebi oduška i da se izlečimo svih frustracija, da ovako javno na TDI radiju, da vas svi čuju, pljujete koga god hoćete i kako hoćete. Pričate šta vas nervira. Ovo, ti si predložio ovo. Ja sam predložio, rekli smo politiku ne diramo. Da, politiku nikad nismo čačkali. Ono čemu ćemo pričati danas jesu tipovi ljudi koji nas nerviraju. Ko vas je, da, ko vas je zašto izveo iz takta, ko vas nervira, sve zovete 011-3089-399. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je? Čujemo. Čujemo se, ko je na vezi? Kako?
Miroslav. Miroslav. Da. Miroslav, odakle? Da. Evo, vraćam se s posla, pa se vozim ovdje niz gazelu, male gužva, ide polako. Ide lagano, je li očišćena gazela? Ide lagano. Očišćena gazela. Danas je tema kome izbaci stavki, kome nervira. Ajde, čujemo. Političare ćemo da preskočimo. Rekli smo, da. A nek se nema... živi zdravi, vi novinari malo pretergete. Mi nismo novinari, brate, nismo voditelji. Ne, ljutimo se mi nikada. Malo pre je bilo ovo, kako se zvaš ono vaše, retrospektiva antidepresiva. Jeste. I kažete blamovi poznati. Da. I onda citirate blam, Mace Diskrecije, Tine Ferrari, Pere, Miki. Moram da te prekinem, jesmo mi krivi što je Mace Diskrecije poznatija od... Samo malo, e tamo posla, nego. Postavlja se pitanje kako je ta Mata Diskrecija postala poznata. Kako se ne postavlja? Je, brate, ona poznata? Kako se postavlja pitanje? Ajde objasni mi, molim. A zato što šta je ona to dobro radila za dobrobit ove Srbije? Pokazala grudi, skinula se gola. Šta ste rekli? Skinula se gola. Ja sam čuo što je dobro. Pa čekaj, ajde, sad ja se skinem gola, ćete dobro, javite majke. A pa nije to isto, matori, pa išto. Ne objavljaju. E, to mene nervira, što mi srozavamo kriterijume po čemu je neko i nečemu poznat. I mi našu decu učimo da je suština igre, da devojčice imaju velike sise, da pokažu dupe, da ne znam, muškarci nose kajle oko vrata, da su ono glupi, da diluju drogu, to je važno. Miroslave, ja ne znam da se provalio da se mi borimo baš protiv toga sad. Ne znam, ali ne znam, mislim, to mene strašno, jer to je strašno nervira. Mislim, dobro. Pazi, pošto je reality, milijardu reality, brate, ne može normalna čovjeka u tim reality. Ali čekaj da ti kažem, ne možeš ni da kriviš, znaš šta, svi pljuju Marića, ovog što, za što je na Happy-u, da, za te parove. Marić nije kriv što je to najgledanije. Pa Marić nije kriv što je to najgledanije. Gde piše da je najgledanije? Brate, evo se izbacuju statistike. Ali to mi svesno, znači kao država uništavamo sopstveni narod i pravimo narod glupi. Ja se slažem s tobom, znaš. I onda burazeru možeš, te ovo ti je crveno, jeste crveno, jer narod postaje ovca. I mi svesno snižavamo inteligenciju našeg naroda. Ja moram nešto ti kažem, Miroslave. Dešava mi se tako, evo baš za praznike, sad sedeo sam kući, okrnem neki kanal, onda odem ispred ogledala, vidim da nemam magereće uši, nemam, vratim se, pitam šta mi je, i onda sam sebe kao pokušavam i motam i na kraju sam otišao, u stvari šta sam shvatio, ja imam izbor, ne moram to da gledam. E sad, što neko drugi piše o tome, to je već sad... Ja to ne gledam, ja sam pogledao, video, krenuo, mislim najnormalnije. A slušam, znači baš želim da slušam, vi možete da pričate o svemu, svaka čast i jednom i drugom. Hvala puno. Top je na autom je tedi radio, 99% gleda. Jasno. Hvala ti svakako mnogo što si podelio svoje mišljenje, sad vam kaži. Zaista me to strašno zvuči. Jasno. Nešto da se uradi, da se brebi, ljudi brebi. Evo, možda je ovo početak nečega da se uradi. Naravno, hvala ti mnogo. 011-308-9399 kaže poruka, samo sekund, molim te, kaže, nerviraju me današnje devojke, priđeš im i normalno kreneš, samo sekund, druže, kaže, priđeš im i normalno kreneš priča, ona to oduva najgore kao familiju da sam ju pobio, a posla se na fejsu izvinjava jer je to uradile su i to bile drugarice. A imaš i onu foru, nerviraju me sve devojke koji god da priđemo na jedan dečka. Mislim, stvarno, to je ono, srećen Božić, imam dečka. Dobro, brate, iskulira. Neverovatno, što se tiče riba. Halo, ko je? Halo, ja ovdje Fashion. Kako? Steva Fashion ovdje. Steva Fashion. Divno. Zdravo, Stevo. Mi pričamo danas o tipovima ljudi koji nas nerviraju, dakle, da li je familija, rodbina, porodica, prijatelji, kolege, devojka, dečko, komšija, šta god. Ko tebe nervira? E ovako, isključivo me nerviraju stanovnici Belvila. Upravo sam se zbog njih javio. Zašto? Zato što zbog njih nemam gde da parkiram kad dođem na posao. Da. Zato što u velikom Belvilu niko ne kupuje parking pa ga svi turaju u Delta City. I u Delta City i u nas.
Da, da, vidiš, vrlo moguće, da, da, u pravu si. Jest. Neće, kupio je stan, ali će da se parkira tu i... E, a vidiš šta se meni dešava, preko puta moje zgrade ima neka teretana, koja je ono poznata kao fancy teretana, tamo ne ideš da vežbaš, tamo ideš da budeš viđen i tako dalje. Da, da radiš selfie. Tako, uradiš selfie, ta, tri serije selfie i to ti vežba da za danas. Samo da kažem, Enes i ja izdajemo on svoje kupatilo i WC, ja svoje kupatilo jest, i WC za selfie. Da. E, ja zbog njih nemam da ja se parkiram, pritom niko ne ide da vežba, nego svi idu tamo samo da bi bili viđeni. Tu me i tekako da iznervira, tako da hvala ti mnogo. 011-3089-399, halo. Malo. Malo, dobro. Šta je to što je vas poslednje onako baš iznerviralo? Koja je to situacija da vas iznervirala? Rodbina, prijatelji, ne znam, kumovi, porodica, devojka, dečko? Šta vas nervira kod komšiluka? Kaže, poruka, mislim da sam jedini čovjek koji ima komšiju koji očigledno već godinu i po dana svaki subot ujutro renovira kupatilo, po 7 ujutro kreće da buši. Pa nešto mu se, javila mu se ono vizija neka i onda on zna šta je sad će. Da, onda bi i ovdje probušim nešto. Halo? Halo? Halo, ko je? E, Kiflo, brate, ovdje. Zdravo, Kiflo. Ajmo, znaš da pričamo o ljudima koji nas nerviraju? Izvini, Kiflo, kada me nervira pop zbog glasa koji imam, dok ja zvučim kao mali Mickey Mouse. Pa ja sam... brate, ja s njim radim antidepresiv već 7 godina i... mene nervira pop kad dođu na posao neraspoložen i onda glumi da se smije na kontrakvizu. Pa dobro. Brate, što glumeš da se smiješ? Ne, brate, stvarno ne glumim. Ne, brate, ono nadal se smiješ, brate. Ne, brate, samo ti kažem, zašto nisi u pravu? Znaš koliko sam mu ja puta skrenuo pažnju, lik ispriča vic, ove se ne nasmeje, meni je neprijatno, majke mi rođene. Pa druga stvar, ja se smijem kao... Ja se stidim za njega, kod kuće, vjerujem. Šta kažeš? Opušteno, brate. Ma sve okej, naravno, samo što... Ne vezano zato, ne znam ko je zvao malo prije vidano za parove. Mene nervira što roditelji generalno, sad kad bi ja psovao na radio, ja bi bio klošar ili šta ti ja znam, a puštaju djeci da gledaju parove. Jeste, to, dobro. To. Da, dotakli smo se već toga, hvala ti mnogo. Pa što najbolje, mi to ne možemo zabraniti nikom, ali evo možda je to jeste. Neka borba. Kaže poruka, evo pljuju na parove velikog brata farma, onda uključi TV i gleda. Pa to ti ono, ko je najveća laž u Srba? Prebacim ti ja tako slučajno na Pink. A dobro, ja imam mi imamo drugačiju laž, aj sad ni malo na go. Da. Ja imam drugu laž, aj sa mnom dugo će trajati. Da, ja da uđem ne se pomeram. 011-3089-399. Dakle, šta vam srce ište, pljunite. Šta vas najviše iznervira na ulici, u gradskom prevozu, kad ujutro ustanete, kad idete na posao, šta vas nervira na poslu, zašto mislite da je vaš šef najgori na svetu, sve to pričamo danas, 011-3089-399. Halo? Halo? Halo, ko je? Nikola. Zdravo Nikola, dakle se javljaš? Pa trenutno iz Zemuna, ali inače iz bloka. Iz bloka, tačno sam provalio Mekola. Ma da. Blok. Pa ja sam tako dugo govorio to. Odakle si iz bloka? Iz bloka. Dobro, mi iz 45. smo to malo iz bloka. Kaži mi, znaš da pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju? Da. Ajde, čujemo tebe. Pa dobro, malo pre neko rekao ovima što parkiraju, to što zauzimaju parking, ajde to. Da. A znaš ko me najviše nervira? Ovi što krate pakete. Što to znači? Pa, pakete, krate. Pojma ne umrut. Pošta, ko? Pa prodavac, opijat. Da. Pa dobro. Ne nastavlji se. Nemoj da se nerviraš. Nemoj da se nerviraš i dosta. Evo, posavjetovali smo te i stani tu. Hvala ti što kaže naš narod. Treba znati kada se tiče parkiranja, ne samo ti veliki. Recimo kod mene ima parking između dve zgrade. Dobro. I sad kada ima kao jedan deo gdje ima kao malo trave i ne znam zemlje, šta, ono, taj deo. I kada bi se svaku parkirao do te trave, dobro, moglo bi stane još tri automobila. Mm-hmm. Ne, on dođe i ostaje onako pola metra od trave, ovamo nama može stane samo još jedan auto. Jeste. I onda poludiš, halo. Jeste, halo. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Slušao sam još neko vreme. Dobro jutro. Izvini, navika. Kaži mi, znaš da, kako se zoveš? Kako se zoveš, druže?
Željko. Dobro. Ne, nego rekao, da ste već 5 minuta sam na liniji i ono kao upozorno, rekao, šta je to desilo? Izvini. Neću da progovaram da ne bi nikomu podao rez, znaš. Kako ne, si kulturan. Imamo još jednog čovjeka na drugoj liniji, ako može da sačeka. E, pa to. Slušaj, ovo, ja sam zaboravio što se ja iznervirao, ovo mi je bilo skroz skupo, pošto sam čuo za ove paketiće, znaš. Ali, vrate moj. Znači, znaš koliko sam se izrežirao što ja uopšte ne mogu da provalim koji je broj, znači ja sam vozim i ja hoću da vas okrenem da vam kažem i kažete broj telefona i tako ga brzo kažete da nema šanse, ono kao. Ne, da, moguće, ja brzo govorim. Jedva sam, znači zapamti, ja, to je to. Jel te to nervira? Samo me to nervira. Hvala ti mnogo, hvala što si nam skrenuo pažnju. Spodiješ da pričamo 011-3-0-8-9. 399 za Crnu Goru 0684-00650 ili što bi kolega Boki Party Time rekao 650 0. E, a znaš šta me isto nervira kad smo već kod toga sad te imena otvorili? Kaže. Magarac ako sluša, koji ostavlja džubre ispred mog ulaza kad te budem uvatio. Ajde, ostavim ti 5 puta i ti odmah magarac. Aj bre, kakav si. Da. 011-3089-399. Halo, ko je? Viš kako smo sporili. Halo, ko je? Milan ovde. Milane, zdravo, popi Enes ovde. Ajmo pričamo o tipu ime ljudi koji nas nerviraju. Ma, sa Slavije se javljam ovde, brate, haos u gradu. Pa najviše me nerviraju ovi pešaci što iskaču, brate, i misle da ono... Da, bre, umjesto svi da voze kola. Kako se zove? A što iskaču van pešačkog? Ma, brate, ajde i to, ali iskoči na pešački i misli da ja, ako idem 50 i udarim ga na pešačkom, da njemu neće biti ništa, razumeš? Ne, znaš šta je najgore? Evo šta mene kao vozača najviše nervira? Naravno, staneš pred pešački, ok, on treba prođe, a on vidi, on zna da ti moraš to da stojiš, i on krene oko telefon u ruku i pola sata prelazi, izvini, oslobodioče Beograda, što imaš sada prosečnu, kako se kaže to? Došli žagubice. Kako se kaže? Ma nema to veze, šta hoćeš? Pobednički, kao on sad ide. Pa pobednik, brate, šta hoćeš? Jeste, okej, nebitno. Pa šta hoćeš da oslobodio? Ili ti izađem u razoru onako iza kombija, ti nekog obavezno iskoči, i onako nonšalantno ni ne pogleda, s kapuljačom preko glave, brate, ne vidim. Da, zna da će ti biti kriv. To je zato što su ljudi zamišljeni. Pa da. Mislim da ću ovo izmislio sad. Hvala ti mnogo. Hvala puno. E, a kad smo stvarno kod tih prelazaka, ja prelazim istu ulicu i dešava se... Stvarno? Da. Dobro. Neverovatno. Kako sam se snašao u Beogradu, sljedeće pitanje, dobro. Ali ne ono, mislim, ne mogu da ne podnosim, ali to mi je kao Marfijev zakon. Stanem ovdje na Slaviji dole prema Kneza Miloša. Dobro. I brate, njih ima 8 miliona. Da. Do malo pre nije bilo nikog. To je Marfi, da. Ili kad mi baka s onim pomoćnim i kreće da prelazi. Jao, jeste. Halo. Halo, ko je? Halo, pozdrav. Pozdrav. Kako se zoveš? NN, dobro. NN ovde, NS i pop. Pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Daj da te čujemo. Znam, slušam. Prepoznao sam onog lika što se ljuti na nas prodavce što zakidamo. A ne ljuti se kad kupi milku kao 100 grama, a on ustvari 80 grama. Jesi, ja stvarno milke mislim. A moramo je bio nečega da živimo, maturi. Matore, ajde ovako, dok nije policija došla ovde po snimak program. Hvala ti puno. Više neću dokidati, pope. Molim. Tebi više neću dokidati, dobioš se. Hvala ti. Dobro, okej, završavamo, hvala ti. Hvala ti, pozdrav svima, čao. Dobro, bar neće zakidaju. Jeste, ajde idemo da napravimo pauzu 2 minuta. Čekaj, samo još nekog na vezi imamo. Ajde, halo. Halo. Halo, ko je? Gde ste, momci? Gde je Novi Sad ovde? Zdravo i pozdrav za Novi Sad. Ej, kakva je situacija u Novom Sadu? Pa ne znam, podnošljiva. Dobro je. E, ajmo, znaš da pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju? Znaš šta, generalno jedna sublimacija svega ovoga što su rekli, plus klinci koji ne ustaju u autobusu. Čekaj samo sekund, sublimacija. Da zapišemo to. Objedinjavanje svega, znaš. Našalimo se, da, znači klinci koji ne ustaju u autobusu. Znači ono klinci koji ne ustaju u autobusu, koji bleje tako sa strane kad uđe neka baka ili neko stari ili nešto. Čekaj bre, zar toga imaju u Novom Sadu, pa vi ste fini barem. Bili nekad, da. O, da. Ovaj, zatim likovi koji se parkiraju, blokiraju druge ljude koji su parkirani i onda tako sviraju. Onda ovi koji su blokirani sviraju po 10 minuta, razumeš, niko ne silazi, niko ne pomera svoj auto. E, kad smo kod parkinga, a ono džubre što zauzme 2 parking mesta? Pa ja sam malo... Znači, to, ali stvarno to da uzmeš da ga ubiješ, majke mi, i... To, apsolutno, ste u pravu, to tako treba,
ostaviti traga, ono što se kaže za primjer, znaš, da niko više nikad ne padne na pamet to da uradi. Ali na trgu. Dobro, sada ne širim neku mržnju ovdje. Nećemo. Samo što vas nervira. Lečimo frustracije danas. Apsolutamente. Onda likovi koji se, znaš, ono kad čekaš recimo negdje neki red. Dobro. I onda frajer dođe i ono što kaže zabranjeno pušenje, frajer prifura i malo pa te zaobiđe. Uskoči ispred tebe. Gdje si me to vidio? Ali to mi je hit. Maturi, jel ti misliš da sam ja mentol i da ja neću da vidim da si ti kao uletao ispred mene? Šta kao? Ovo, ne moramo, to sam dva puta radio. Ti normalno. Hvala ti. Moramo na male, kratke reklame. Vrlo brzo se vraćamo u program. Uživajte. Antidepresiv 011-308-9399, halo. Dobar dan. Dobar dan. Dragan Bosanac je ovdje. Poštovanje. Ovo je iz Zvezda Granda. Nije taj, ovo je pravi. Da, ovo je pravi, dobro. Druže, ajmo ovako, znaš da pričamo... Ovako emisiju, kuvam neki ručak. Izvini što sam pričao kad si me prekinuo, dobro. I htio sam reći, znači šta me nervira? Kaže. Da je. Pošto sam ja i muzičar, kafanski. Dobro. Nervira me kad sviram 5 pesama i niko ne da ni banke. To mi iznervira, ne znam da li sam u pravu ili nisam. Jesi, ja volim da dam pare na muziku, života mi, a onda vidim da dođe tamo dvoje, troje sa zrucom koji se grebe na mene. Pa da, taj čoveku došao je tu da radi. Da. Tako da imam jedan... Maš prijedlog neki ili savjet? Ne, nemam... Da vičeš to, ne znam šta, kad ti ne da pare ti se okreni, ne znam, ne znam. Mislim, onda me pogodi emocije, moram da ispoljim emociju prema gostu. Ne mogu, Borazero, ja kad sam rešio tražim pesmu pa ima da je platim. Da, dobro. Kad nemam pare, onda ću pozivim, a kad nemam ni od koga pozivim, neću ni da imu kafanu. Dobro, bit će bolje, nadamo se. Bit će, nema šta će. Hvala ti mnogo, sad ćemo stigla jedna poruka pa ćemo malo da se vratimo u detinjstvo, ovo smo svi prošli, ali siguran sam da si i ti. Kaže, vrate, ono što mene najviše nervira jesu Ćaletove kolegi koje su me spopadele u ranoj adolescenciji i sa pitanjem, a ga šilješ? A što je najgore, onda odrasteš i onda ti to radiš nekim klincima. Mene će moj sin dubi. Halo. Halo? Neko se uplašio. Kaže, poruka, izluđuju me momci koji se ne peru tamo dole, a traže oralni seks, pa onda imam osjećaj da sam sa beskućnikom, a ne sa dečkom koga sam pokupila u klubu. A dobro, možda je mnogo igrao. Evo, neko kaže, skupi su mi pesme koje naručujem, neko ko me poznaje, dobro. Najviše me nervira glas one žene, iritantne što govori, pozvani korisnik trenutno nije dostupan. Mene nervira za 100 metara skrenite levo, izračunati ponovo. Htio sam da je nađen nije da živi. Imala je Olivia navigaciju, točnije ne znam više da li drug dečko, nije važno, kad pogrešiš, znaš, preračunavam. Ta je Mađarica. Da, 011-308-9399, halo, ko je? Ćao, Maja iz Novog Sada. Zdravo, Majo. Ćao, Maja iz Novog Sada. Majo. Prvo što? Molim. Ajde, pričamo o ljudima i stvarima koje nas nerviraju. Pa malo prije me iznerviralo to što me uključili u program i pustili reklame i uvek kažete da su kratke, a nisu kratke. Jesu bile kratke. Sad su baš bile kratke. A ja moram vas da pitam, 2017. godina živimo u Srbiji i vi pitate ljude koji je tip ljudi koji ih nervira i vi stvarno toliko vremena imate emisija, možda toliko da vam traje. Ne, pa ne, mi smo mislili šta može da stane u 2 sata, pa kao. Dobro, uglavnom, ona najsitnija stvar koja najviše iznervira, razumeti žene, vi nećete razumeti, je žica koja izleti iz brusa. Šta? A šta, žica koja izleti iz brusa? Izleti iz grudnje. Znači, to beše zove fishbain. Veruj da to ni ja ne znam. Da, mislim da se to zove fishbain. Majke mi ti kažem. Izgooglaj, mislim da se zove fishbain. Čekaj sekund sad ti, Majo, kako se zove? Fishbain. To neko jelo što lopu? Nije bre, to su ti one. Pazi, to znam da na haljinama ono što žene nosila one žice. Nije, mi tebe kad klopo nešto je zamenio fiš. Nije, te fišbanj bre, na brusu bre, one žice. Pa tišpanj nije. Jeste, pa tišpanj u brusu. Preračunavam se, ne se što. Preračunavam. Znači, to te najviše nervira. Mislim, hajde, neka bude to.
Dobro, ali dobro, ne, to, to ćete... Kako ćete... Fishbein? Fishbein. Fishbein. Sad ću da izgubim. To je, vrate, neka fiša što mora da fiš, fiš. Jeste, ribain, da. E, pa dobro, žene ćete razumeti i tekako. Žene će razumeti sigurno. Pa kako jeste. Te razume kad ti ne znaš što je fishbein, a e ne zna? Pa, mislim, sve nije, fishbein je, fishbein je, ne, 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 veruj mi, zato što ja radim sa ženama i mnogo slušam ženske razgovore, fishbein nije, to je ona žica koja se, kaže, evo, služi u izradi garderobe, pa može i to da bude i to je deo garderobe, šta? Dobro, ništa, neverovatno kako, vi meni sad stvarno zauzim. Znate, jel sam ja tebe nekad pljuvao zbog tvojih fetiša? Molim? Evo, jesam te ja nekad pljuvao zbog tvojih fetiša? Ne. Pa nemoj ni te mene, bet. Okej. Okay. Okay. Hvala Majo, čao, mi idemo dalje. Kako je meni nekad žao što nismo televizije da vidite Popovu zbladnu tu facu. Halo ko? Halo ko je? Druže, malo te lošije čujemo. Ajde, potrudite se bolje da me čujete. Ajde, evo. Ti se potrudi da ne skineš sa speakerfona. A, ne mogu, vozim. A, nema veze, evo, ajde. Ajde, viđi onda. Ajmo, pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Evo vičin, evo ovako šta mene jako, jako nervira. Izvoli. Svadba. Dobro. Dobro. Dođu gosti, dođe prosječna porodica od 4 člana na svadbu i zakiti mladence sa 50 eura. Neći. A da, svoj... A na muziku da 300 eura. E, ja bi njima pucao. E, jeste, jeste, bravo, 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 bravo. Tačno, da, mladencima po 50 evra, a na muziku da 300-400, e, to nije okej. Ali mladenci ga ne gađaju u srce. Čeka dvojka da počne i onda jeste. Prvi, znaš. Ali mladenci ga ne gađaju u srce. Ne, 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 upravo je čovjek, upravo je, svaka ti čast tome na tom viđenju. Nikad nisam razmišljao o tome. Hvala ti mnogo. Mi idemo dalje, uff. A mladenci dali Boga Oca da ono... Daj barem, imaju svadbu. Daj barem koliko je stolica. Da. Dobro, 011-308-9399. Halo, ko je? Halo. Halo, ko je? Kako? Šone. Ne, rekao ti nešto moje, poješ. Šone, ajmo. Koji ljudi tebe nerviraju? E, pa mene nervira konkretno jedan čovjek. A to je? Pa to je već što nisam ovaj crno-beli pup, moj Popo. Ja, brate, evo dobio sam ekskluzivnu informaciju, maturi. Koju? Igramo Europu. E, pa to ja sam u kolima, čitao sam prema što sam krenuo. Pa ne, ne, dobio sam, sad sam teo to da objavim, da ne brinete, igramo Europu, definitivno. E, super, a mene nervira taj što nam uništava, znači ko je. Ljubite, brate. Se vas dvojica meni ispričali. Ako. E, 011-308-9399. Zašto vam vaši članovi porodice iritantni? Šta vas izluđuje kod roditelja? Šta vas nervira kod ljudi generalno, bez obzira da li je to posao na ulici, u prevozu? Kad smo već kod prevoza, čovjek kaže, da li postoji iritantnija osoba koja od ranog jutra ti se nakači facom na vrat i krene da ti diše i ti osjećaš šta je jeo sinoć? Ne postoji. Jok. Halo. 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 Halo, ko je? Evo, dobro. Spisak vadi čovjek, izvoli. Ajmo, tipovi ljudi koji vas nerviraju. Pa, nerviraju me ovi što se ubacuju, ono, kada voziš i sad ti uleti iz ove trake, recimo one zaustavne na autoputu, i onda nas deset vozi i svi čekamo, ono, vozimo se dva na sat i onda je on majstor mnogo pametan i uleti, pokušava da se ubaci, to me izluđuje. Dobro, evo neko kaže, neka slična priča, mene najviše nerviraju bahati biciklisti koji u zastoju kolone misle da je najbolje da prođu sa desne strane. Eto, dobro, to prilike to. Samo kažem da sam u programu kolegama, brzo se javljam. Da, kaže, da, hvala ti mnogo, kaže Jezma, ja mislim da samo u Beogradu sviraju na semaforu na žutom, kao što nisi već krenuo. Da, mnogo smo nervozni u saobraćaju, ono, znači, bukvalno čim krene žuto, ajde, čekaj, ali, vidi, bre, brate, to, bre. I sviraju i oni ljudi kojima se to isto dešava. Jeste. I tome se radi, ali kao pa, on da. Će nešto se to... Pa da, to je njemu neko i on sad jedva čeka da vrati. To je to, halo. Halo. Ko je? Halo, me čujete, da, malo sam i slušao što pričate, Miloš kada vas hvala, Zdravo, Miloše. Što tiče tih nerviranja i to, ja sam u gostiće, radim u jednom restoranu i mjena što recimo nervira, dođu ljudi, ono, tipa ona Jagnića brigada, da sad ne nazivam drugačije, znači Dobro. Dođe tu, ne znam, dovede neku klijentelu, potroše Boga Oca para, račune, 10-20 hiljada i onda kad treba dođe plaćanje, on meni baci 100 dinara, brate, znači, ne, kao bakšiš.
Pa kao, naš, uredujemo, mak, to je to. Naš, da, svekere, da. Ja, znaš, e sad, to mene toliko nervira, ali šta ćeš ono radiš, jebio, po prirodi. Idi kupi kiselo vode na trafici. Da, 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 da. Pa, da. Hvala ti, divni ste bili, sve bio u redu, pa, to je to, znaš. Eto, recimo, to je to. I naravno, sam ovog što spomenuo za to sviranje u gradu, to je isto, jebi ga, to samo kod nas se radi. Ja mislim da svi su ono ljudi strpljivi, sačekaju ovo. Ne upali ono ni žuto, razumeš, već kreću da pište ljudi. Da, da, to je ono što smo sad rekli, da. Ljudi, ja samo vam kažem, mi moramo budemo srećni, do pre 7-8 godina mi nismo stali na pešački, jedino ko neko ne udari. Sad smo počeli top, tako da... Malo smo se civilizovali, da. Tako da polako. Što bi rekao Pop, ljudi, moramo smo srećni da budemo srećni ljudi i bolji život da budemo. Bože dragi. I ranjeni orao sve. Sve, sve, pa suza mi kreće sada. No, hvala ti, hvala ti mnogo. Kad će ta repriza? Ne, dugo nije bila. Da još uskoro ćemo zaboravimo kako se ime izgleda. Ej, da vam kažem, ima čoveka, nervira jedna devojčica koja je jednoj baki bacala kamenčiće na prozor. I kada je baka izašla i pitala tu devojku da li znaš ko je, ona je rekla da ne zna. E, on nju nervira, on. Ona nervira njega. Kaže, ovo izgleda tvoj komšija neki, matori. Ovo što živi ispod tebe. Kaže, nerviraju me ovi ljudi što uriniraju sa terase. Pa kaži me, kako me provalio to? A nije, ja sam uzal pa sam sprovalio crevo pa iz dnevne sobe, tako da... Izvini, klima uređaju, molim. 011-308-9399 ili za Crnu Goru 068-400-650. Da, kažu poruka, ovo živa istina. Da li postoji iritantnije ljudi od oni koji nakon svake tvoje priče rečenicu započinju sa a nije to ništa, slušaj šta se meni desilo. Izvini, molim te. Mi imamo jednog dragog koji šta god da se desi, čekaj, stani. On ima bolju priču. Jasno. Da. Opa. Osobe koje se ubace na Kvarno preko reda pa se prave ludi i oni tipovi koji kucaju na vrata kod doktora samo da nešto pitaju. A da samo da pitam nešto i ti ga pustiš i on ostane pola sata. Da, 011-308-9399. Halo. Halo. Halo, ko je? Zdravo, beba iz Pančeva. Gdje si, bebo? Evo me na putu do kuće. Kako ide? Evo, tamo isto nekako. Ne se gura, je li ima gužve? Da, o da. Dobro, pa vi nemate alternativni prava, stvarno, kad krenete Pančevačkim mostom, to ti je što ti je. Ja imam sreću što radim u Zemunu, tako da idem za obilaz. Mihajlo Pupin. Veselo. Da, dobro, ajde ovako, pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju, koje su to situacije koje nas nerviraju i koje su nas posljednje iznervirale, šta ti imaš da nam ispričaš? Mene užasno nerviraju ljudi kad sam u prodavnici na kasi i pakujem još ono u kese, plaćam, a on je stao iza mene, bukvalno ono, diše mi u vrat. Ja ono, da. Brate, u redu je, doći ćeš na red, samo da platim, mislim. A znaš što mene nervira kad si pomenula tu situaciju? Ja sam užasno smotan za pakovanje, evo priznam, ja ne umem da spakujem one kese, i onda ona kasirka tolikom brzinom sve ono baca, mene uhvati panika, uhvati me tenzija, ono, da li ću da stignem? Ko da će da me prebije ako ne stignem? To. Znaš da je jedan put pao u nesu. Jesam od silne natutu. Muki, to šta će, nije mola. Došao Pop, dono mi lekovi za smirenje, baš je bilo onako napeto. Ispakovao sam sve u kese. Kako si dobro? Odakle mu lekovi za smirenje, jel ima recept za to? Uzeo sam od babe. Dobro, izvukao si se. Hvala ti mnogo što si nas ono... Šta ja se uzimam od babe i gaći. Hvala što se javila, idemo dalje. 011-308-9399. Neko pita što je u Čačku pesak svetinja, svi piške kak je u pesak pa zatrpaju. A da, zašto ovaj pre toga napisao da je pesak svetinja, ne znamo što. Dobro. Eto sad znamo. Halo. Da. Halo, ko je? Ćao Ana, šta radite? Evo Ana, malo ovde antidepresiv Bronho Clear, pričamo o ljudima koji nas nerviraju. Ti? O svemu što nas nervira u principu. Jadamo se. Vi ste bogovi, znači vrištim u auto sama sa sobom kao ludak, znači kraljevi ste. Hvala ti mnogo. Pa eto, zato daj neki dinar za Popa, evo ti Pop. Ajmo, šta tebe najviše nervira? Mene najviše nerviraju ovi šabani što voze namunjena kola, a migavac neće da daju, znači ne bi to skretanje. Daju oni, nego im riknuo sigurač. Znači, ja bi se iskakala po haubi takvim ljudima, ali bukvalno. Sreća, pa nemaš, nisi ljubomorna i nemaš dečka koji te prevari. Pa imam, ali to se rešava drugačije.
I još jedan tip ljudi. Ajde. Pošto vozi motor sa varijantom izvini nisam te video, a nije ni pogled u retrovizor. Znaš, ono krene da se prestrojava na mene kao da, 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 da. Nisam te video. Da, pa, šta, pa ne vidi se od kaciga za sve imamo problem. Yes. Samo sam bog. Pazi Crne Gore. Osobe, nervujem osobe koje taksisti ostave 15 centi i kaže popi nešto, hvala. Hvala. Čeček, i znaš ga je, popiću jaje. Da, hvala ti hvala mnogo. Ova poruka izgleda moja devojka poslala. E, ajmo mi na reklame. Pa, e, si vidio ovu poruku, ovo sad posljednje što je stigla. Mene najviše nervira što moj dečko najviše vremena provodim već šoli bodao. Pa šta ako provodim najviše vremena? Ovo je ona, 100%. Idemo na muziku. Ajmo, vraćamo se vrlo brzo. Antidepresiv. A nervira me svaka ljudska glupost i bezobrazluk. Ja sam po ceo dan nadrndan. Pozdrav Darko, ja s taksi Kraljevo. Ajde, pozdravimo ja s taksi Kraljevo. Halo. Da, nastavimo Broho Clear Antidepresiv, Popi Ene sa vama sve do 18. Nastavljamo da pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Dakle, ko vas i zašto nervira, izvodi iz takte, bez obzira da li to porodica, prijatelji, rodbina, komšije, prolaznici, na poslu, ma gde god, šta god, lečimo danas frustracije. Halo, ko je? Ćao, Ace. Zdravo, Aco. E, moja podnijem jednu piću sa sobom. Ajde da čujemo. Dolazim, imam pre neki dan kući, ulazim u zgradu, smrdi kiseo kupus, cijela zgrada vonja, znači, havari. Dobro. I vidim komšiju koji izlazi iz podruma, znaš. Dobro. I nosi još onako u otvorenoj vangli, onoj plastičnoj. Ovaj, nosi kupus, ulazi sa mnom u lift. Ja ga pitam neko, ovaj, što ne držiš kupus na terasi? Ja moj ne držim na terasi. Kažem, pa ne da mi žena smrdi. Pa da, pa on ja kažem, pa dobro, ja ga ću da pozdravi neko ženu puno i reci da je bolje da smedi svima nam u zgradi tako nego njoj, njoj da, da, u kući, da, da, što je normal, to je sasvim normalna stvar, da. Pa brate, znaš, nema ženu. Zamisli dođe ti gostnik smrditi kuće na kiseli kupus. Yes. Zamisli, bez veze, a kad uđu u zgradu možeš kažeš, ma to neka seljačina komšija, znaš. Pa da, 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 tačno si u pravu. Mislim, apelujemo na sve te majke mi, ono, daj rešite se bre kupusa, stavite na terasu, kao, šta možemo pa, smrdi na terasu? Pa, dobro, čovječe, kranje normalno, šta fali malo kupusa, se osjeća u kućeve, pa svi mi volimo sajmo, tako? Pa jo, ja, pa normalno, normalno. Ja bi sarmu stavio na zastavu Srbije, samo. Vidi, izmislio bi posebnu zastavu za sarmu. Pa, da, recimo, koja ide, ima ova naša glavna i kova koja... I četiri se, samo sarma Srbina spašava. Na ovoj drugoj, na ovoj za kuvare. Da, da, hvala ti, hvala ti mnogo. Kaže poruka, najviše me nerviraju ribe koje traže ozbiljnog i kulturnog momka u Lacoste džemperu i lakovanim cipelama, a završe sa ćelavim švercerom bele tehnike koji mi statoviranog dražu na ramenu. Te to važno, te to važno. Da, da, halo, ko je? Montenegro. E, ajmo Crnu Goru. Pozdrav za Podgoricu. Druže, ajmo priču. Te me nervira. Šta te nervira? Taksisti. Zašto? Zato što upalajte četiri žmigavca i stanu, ne gledaju gdje su stali. Pa zato što bi ih se umio neđe. Pa dobro, čekaju, mora da rade. A pa dobro, neka stanu na proširenje, stavu figre saobraćaj, svakoga da ostave, jer oni mogli da se čekaju. A možda mu se prio nešto, pa mora u WC. Tri kiloka. Pa mu se kvari svaki sek, mogući. Ja da se ne naljutite mnogo, hvala, veliki pozdrav, pogledaj sam. Ima samo još nešto da, što me ne grija. Šta, druže? Reklame na CD-i. A što, druže? A za to što bi da slušao muziku, ne bi jedno tiste reklame da slušao po cijeli dan sam auto. A imamo tri reklamna bloka u satu, ajde bre. Ajde mu naraziti. Pa se zvaju ništa. Vidimo se, čao. Čao, hvala ti. Vidimo se. Vidimo se. Halo. 011-308-9399, halo, ko je? Ćao, drugari, Kizo, farmer. E, gde si, Kizo? Evo sa šljake, lagano. E, dobro, Kizo, ajmo, pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Vidi, malo stvari, malo ljudi me nerviraju u životu, ali ljudska glupost, stvarno, nema granice. E, bravo. Pogotovo kad se neko pravi na budalu, recimo ti mu pola sata ožvalaviš pričajući nešto i on iz cele priče od pola sata iz konteksta izvuče bukvalno jednu ne prosto proširenu nego običnu rečenicu, uhvati se za to, e, a rekao si mi to, a pola sata ono si, tipa... A to pričaš o ženi? Ne o ženi, ne, ja sam ti problema u razvijenu komunikacija mi je na zavidnom nivou, verujem. Naravno, samo i nema, seko, samo nema, seko. Nemam ženu, ženu imam bivšu, imam devojku. Da, dobro, ali kad smo rekli već kod...
ljudske gluposti, samo sekund. Eto. Da, da, dobro vam je fora, znači. Mene ste našli. E, još jedna stvar, nekim ljudima je lakše, ono, bukvalno sad na izrazu, ja se izvijem, metar u dole nego santimetar u glavu i to je to jedino što ne vjerujem, ništa drugo vjerujem. Da, to je to. Da. Ljudi, pozdrav, nema hvala neke ti velike gužve, bitno da je auto toplo i lagano muzikica i to je to, bez nervoze. Hvala, hvala mnogo. Neki put taj neko, taj metar i donese mnogo više para nego taj santimetar u glavu. Da. Pa evo, kaže, ovaj, Tijena iPhone je u parovima, to su nam javili, izjavila da je zabrinuta jer se zaljubila. A naravno zaljubila, sad to utiče loše na posao. Naravno, kako sad? Kako ona dečku da naplati? Jeste, kako? Ne ide. Pa. Kako? Ali zato daj pesta. Halo? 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 Dobro, 011-308-9399, ajde promo još jednom. Halo? Halo? Halo, ko je? Danas se jadamo. Miljan kraj telefona. Miljane, zdravo, Popi Enes ovde. Ajmo pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju, dakle, lečimo frustracije, pričaj šta god. Evo sad ću ti reći moj slučaj. Kad ustane nervozan, svi me nerviraju. Klasika, dobro. E, ali onda znam i da ja njih nerviram u tom trenutku. I onda ti bude lakše. Ne bude mi lakše, bude mi krivo posle. I ovom prilikom, ako neko prepozna, bi se izvinuo svima. Vidi, sad se ne izvinjamo, sad se ne izvinjamo, sad se jadamo. Sad se jadamo. Da, tako da izvinjavat ćemo se. Ništa, sve vidi ovako, najviše možda se iznervira rođeni Čale, brate, to je. Kako, zašto? Što? Pa kad mnogo pametuje. Pametno. Znaš, ovo kao, što si uradio, to ovako, treba si ovako. A pa da, a pa da. Da, verovatno, lobi imaju problem. E, a onda mu ti, da, onda mu ti objasniš ovaj, kako je to bolje ovo kako ti misliš i onda on kad nemoj šta ti odgovori, a ti znaš Balavče jedno. A šta ti da, znaš? Šta. Ti ćeš o, meni. Da. Hvala ti puno što se javi, idemo dalje, halo. Halo, halo. Ko je, ko je? Jer to kontra kviz, može biti da se ispriča. Brate, sad sprdaš, jel da? Pa malo, malo. Dobre. Ništa, samo bit ću brz, da kažem, mnogo me nerviraju ovi konobari što očekuju bakšiš. A što, brate? Ništa, samo to. A čekaj, a što, što, stani, što? Znači da daje čovjek. Nešto mene nervira, pošto postoje određeni konobari kojima ostaviš bakšiš od, na primjer, 50 dinara, jer trenutno nemaš više, i onako pogledaj, onako pogledate, koliko džubre, onako, znaš, znate, onako, izvini stvarno što sam ti ostavio samo 50 dinara, ono, ali, naglašavam, većina konobara su potpuno okej, okay, zahvaliti se i za 20. Pa 50 dinara, e, džubre. Halo. Kad si ti, vrate, ja ne verujem. Halo. Halo, ko je? Halo. Halo, ko je? Čao, Coa BG ovde. Zdravo, Coa. Kako ste, momci? E, izvini, samo sekundu. Ako ti račun 120 dinara, dobro. 130, nemam dobro pojma, i ti mu daš 180, šta je problem? Pa ne znam. Ne znam. Da. Ali kažem ti ne, i časti u zecima, opet kažem, neki se zahvali za 20, a neki te za 50 gledaju na kao bedo. Važi, opet ću ti dođem. Coa nam je na vezi, jel tako? Da, da, da. Ajmo, druže, pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Ne znam, sve znam. Slušaj, znaš, ona situacija, špic, dnevni, vraćaju se svi sa posla, gužva, pošto ono, sad vraćaju pričam. Da. Moja tako dnevnica. I onako imaš traku za pravo, tu ti je kolona jedno 200-300 metara onako u špicu, znaš, ono, lupno tu Jurija Gagarina, ne znam koje ulici, imaš kolonu za levo gde nema nikoga. Uh-huh. Otprilike 2-3 automobila i onda onaj šmeker... Onaj pametnjaković. E, koji onako pun gas kraj od te kolone 200 metara, spiči skroz ovako na ovu kao levo i onda se u posljednjem momentu setio da kao ja ću ipak pravo, pa da, kao da, 4 da, migrati da gura njušku. Da, i onda onaj sistem, znaš, malo gas ovako ovom ispred sebe se nabiješ sa onom pričom, evo, taj film neš gledati. Da, bukvalno, bukvalno, znači, da. Znači, tih idiota, ono... I onda mi on svira jer je on ljud što ga nisam pustio. Da, pa šta da, da, sam ja mentol, ti si pametan. E, ne, ovako, gleda me i mršti mi se kao da, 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 mi nisi pustio, da, pa, da, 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 ono malo. Ja se izvinjam svima onima, nisam to radio, koje, gde sam u jednom bioskopu preko reda ušao i kupio karte. Izvinite. E, to je taj fazon, samo ovo van saobraćaja. Izvinite. Ja sam kao ispustio neke pare, sago sam se prošao ispod onoga. Da, da, da. Da, da, kao ups i kao istra. Da, i kupio karte. Izvinite. Samo nemoj to više da radiš i to je evo, to. Evo, izvinjavam se i za sljedeći put. Eto, sad nek svima koji to rade bude neprijatno, pa da postanemo jedna malo normalnija nacija. 011... Hvala puno, čujemo se dalje, alo. 011-308-9399, halo. Dobro veče. Dobro veče. Mene jako nerviraju oni tipovi poput Niki i ekipe. Čega? Poput? Poput Nike.
i ekipe. A Nika, oni su naša mnogo slušateljka. Pametni. Da, oni su mnogo moderni, oni su lude žurke, luda zezanja, oni su, previše cool i to je previše. A rekao bi nešto nego neću, znaš, zbog Popa Biće, evo ga, ovaj ga nagovorio da kaže. Burazaru, nemoj, molim te, već me neke portali ubiše me, a ne, znači ono. E, pa ja sam glavni urednik s tim portalima, brate. Onda reci. E, a znaš šta, ali ja podržavam to, kažem, kako ih je Pop razvalio, brate, razumiješ, to je sve. A izvini, a koji urednik si kog portala? E, pa ne mogu to javno da kažem. Pa što ne možeš da kažeš, brate? Pa, brate, rekao bih. Znači, uredniče portala, pa daj, bre, što... Oslobođenje, u pitanju. A ti si? Ja sam, brate. A lepo sam ga pišu da si razvalio sve to, ono, to je sve regulare. Da, ništa, hvala. Malo je napumpa naslov, moram da priznam, ali... Pa malo si ga prepumpao, ali da... Ali to je sve normalno, što kaže Muta, to mora tako. Ne, što kaže Muta, sve normalno, brate, meni su zvali, znači, šta uradi crni predraže. Nisam valjda to, ali jesi vidio komentare, kakav car je ovaj Pop, brate, legenda i to, meni su... Hvala Burazaru. Evo, da. Pozdrav za Porto. A dobro, ja za tebe da pitam, a što ste vi sad isprozivali tu Niku koja se šali i koja, mislim, devojka, šta, pa ima emocije prema tebi, bre. Pa koja dobro. Devojka? Ko se šali, rođeni, a ja, sad ću ja da krenem kao, a ona je ovo, pa ne šali se, bre, svi da ono je polubik. Degenerik. Hvala ti, Burazaru. I ti kad se ne svidiš nekoj ribi, ona tebi kaže ti si polu degenerik. E, to me nervira, vidiš, to je ta, kao sad on, kao zna, a ja ne znam. Nemoj to, očito stvar, brate. To me nervira. Pa nevo, ja te pitam samo prosto pitanje, šta ja znam ti ne... Ne pričamo, šta? Ali to je lukavo pitanje. Nije, brate. A mislim, šta da ti kažem, mislim, kad bi ti odgovorio, rekli bi vidi ga ovaj ludak. Pa čekaj, ti kao urednik portala moraš da znaš da moraju se čuju obe strane priče, zar ne? Pa to kako da ne, ali ja podržavam jednu stranu priča, to je prava strana. Ne možeš ti kao novinar da budeš, ne, pa nisi objektivan kad zastupaš jednu stranu. A ja sam bio na njenoj strani, onda bi bio objektivan. Ne, ti tad bi bio subjektivan. Ne, ja sam rekao kako je bilo, čovjek je ono, rekao šta bi rekao svako normalan, tako da... Hvala puno, hvala ti puno da ovo ne bi otišao, da li tebi hvala puno srati kad god si tu da se upoznamo, pa se čujemo. Opet će te prozivaju, brate, što podržavaš određene stvari, nemoj bre predraže to da radiš, bre, aman bre. Ja sam se samo zahvalio, aha, dobro. Ništa ja nisam rekao. Dobro. Objektivno novinarstvo je vazda kod nas postojalo, divno. Mentalno se iznerviram kada čujem nekoga kad kaže metar dana umjesto godinu dana. Pa metar dana nije, to je mjesec dana. Mjesec dana, da. A onda je 12 metara godišnje. 12 metara godišnje. Halo. Halo. Halo, ko je? Dobro večer, Tatjana. Zdravo, Tatjana. Tatjana, što nešto ljuto zvučite? Šta? A, ne, nisam, nego slušam vas što pričate, pa nisam znala da ćete baš te sekunde da ove... Da, stiše malo radio, slušaj nas u slušalici. Da, izvini, mi tako ženu uvek vatamo na prepad, jedino tako i možemo da natamo nešto. A, pa da. Ne odaj nas. Presvetači, jel? Što bi neko, kome je duzme, prase? Da. Tatjana, ajmo, mi pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Znam, da, o čemu pričate, pa mene nervira više stvari. Naprimjer? Ali, naprimjer, nervira me kada ljudi koriste preterano žargon u rečniku, pa onda od, ne znam, desetak rečenica izgovorenih ne mogu da se sastave dve normalne, jer je sve žargon u rečenicama. Mislim, nemam ništa protiv, kažem da se ponešto, ali baš ono, postoje ljudi koji preteruju u tome. Naravno, brate. Naravno, brate. Matura, to je u pravu su. Također me nerviraju one nakinčurene babe u autobusima koje imaju one dugačke nokte sa kandžama, nalakirane, one džinđuvice oko vrata, šeširiće i tako. A zašto vas to nervira? Pa i vi će, ali svi ćemo biti u tim. A onda traže da im se, ne, nisam završila rečenicu, a onda traže, recimo, ili očekuju da im se ustane, znači, i smatraju da ako si mlađi od njih, da tebi ništa ne fali. Ali to što se ona našminkala i stavila šešir ne znači da je ne bole noge. Jeste, ali nije ni jedan završio rečenicu, htio da kaže svi ćemo mi biti babe. Ali svi ćemo mi biti babe i dede, to sam htio da kažem. Treće me nervira zato što me niko od vaših kolega juče nije pozvao, a osvojila sam pre podne u emisiji u jutarnjem programu Magic Box i bilo mi je rečeno da će me neki od vaših kolega pozvati. Ne, Tatjana, evo ovako, rekli smo svi koji jutarnjem budu osvojili taj Magic Box, bit će kontaktirani u narednih par dana od strane... Eto, meni niko nije rekao. Sa mnom ste pričali, ja sam vam... Samo rečeno, bit ćete kasnije pozvati. Mene nervira to što se ne sada vadi.
E, i samo da vam kažem nešto, pošto ja radim u prodavnici, ja sam, da kažem, kasirka, jel ti, ili neko ko radi na kasi. Ovaj, nije baš to tako kao što su malo pre pojedini pričali, ovaj, nekako važi ta priča za te kasirke kao da su nešto nadrndane, nervozne. Nije to niko rekao. Nije tačno, verovatno postoje, ja isto uđem u druge prodavnice i postoje tako. Tatjana, moram da vas prekinem, niko nije rekao da ste vi nervozne, pričali smo o tome koliko brzo bacate onu robu pa nas uhvati panika. Rekli smo da ste lepe. Samo sekund. Evo, izvolite. Od koliko vas? Od 60. Čekaj, žena sad kupuje sijalice i mi svi čekamo. Ovo mi je potpuno hit. Cela Srbija sada čeka da Tatjana proda. 50. Evo, 50, ako sijalica sam ti rekao. Sijalica sam ti rekao. Tatjana, hvala mnogo. Hvala mnogo. Dobro, daj da ne komentarišemo. Halo, ko je? Halo. Ja, jadamo se danas, dosta smo se izjadali, ajmo. Ćao, Peđa ovdje. Zdravo, Peđa. Pa, htio sam da kažem samo, pošto većina čujem pominje, u saobraćaju ovo ono nekultura, mislim, realno mi smo nekulturni u saobraćaju, to je poznato u celom svetu. Da. Ljudi, ja sam srećan što smo počeli da stajemo na pešački, da, u pravu si. Ja sam vozač, inače, u GSP-u, pa sam na te stvari i ogoglo. Aha. To uletanje iz trake u traku i to. Nego ono što me više nervira, to su nekulturni ljudi, da kažem, na ulici, ovi što pljuju, što šmrču po autobusima i ostalo. A što znači šmrču, znači, po autobusima? Pa ono što se nabije iza, znaš, ovo to, znaš, evo r u nazad, znaš. Da, malo ide u nazad, to. to. To me više nervira i ovi što stanu pa pljuju po ulici i tako ono. E, a kad smo već kod prevoza, znaš ono ujutro, evo recimo mi ujutro kad krećemo na posao i sad obično ima malo ljudi u autobusu i onda to kreće ovako mobilni. Ali pazi, znači mi krećemo, kad krećemo, 6:15, 6:30, zavisi kako od nas, i onda kreće, alo, e, brate, e, i to urlanje u autobusu i svi moramo da slušamo. Zato što imamo stare autobuse i to bruji. Da, upravo. Hvala puno, ajmo mi da poslušamo malo muzike i vraćamo se vrlo brzo u program. NC Pop. Antidepresiv. Bronco Clear Antidepresiv. Moram samo kažem da kod nas u firmi definitivno ko otvori, ostavi ono da je ulogovan na Facebooku, taj je totalno nagrabusio. Evo, NS, koleginici, svašta pravi. Halo. Dobar dan, ko je na vezi? Šali se, ponovo Kiza Farmar. Samo prvo jedna servisna informacija, predok što ću nešto reći. Kiza Farmar i servisna informacija. od Altire do izlaska iz tunela, bukvalno 15-17 minuta, ja ne znam, na Brankovom mostu nema 30 automobila prema gradu. Znači, totalno nema uopšte, ali nikad. Stvarno? Majke mi. Divno. Samo bih zamolio, ako gospođa u X-Tailu ispred mene u crnom sluša TDI, samo da zna da auto ima još minimum 4 brzine, svirno sam joj jednom, ali sam lepo vaspitan, ne bi da sviram više, znači gospođa je kralj. Dakle, ajmo ponovo da ju pozdravim, ako slušate TDI, gospođa koja vozite X-Trail Ford, znači ako... Koja je registracija? Nisam, 571BB. Dobro. 571BB, gospođo, molim vas, imate još minimum 4 brzine na tom autu. Možda, ništa više, drugari. A ja sam inače uvijek raspoložen i teško me iznervirati i to je to. Hvala da, ti. Divno. Evo samo informacija, kad smo kod saobraćaja, prema našim podacima koje imamo, u ovom trenutku regulisao se malo saobraćaj, jedino u hvala. Jedino Kneza Miloša od Skupštine, pa recimo do kraja ulice, usporenje 9 minuta, dakle 9 minuta sporije nego što je uobičajeno za ovaj deo grada, tako da ok, bez brige, krenuti kući i naravno budite sa nama, Bronco Clear Antidepresiv, još nekih pola sata sa vama. Pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Dakle, koje su to situacije koje su nas nervirale sa njima? Da li je komšija, kolega, porodica, rodbina, dečko, devojka, ama kogod? Volio bi da kažem, jadamo se. Halo. Da. Halo. Halo, ko je na vezi? Aleksandar iz Niša. Idemo Niš. Evo, Pope, ja se požalim, najviše me nervira kad idem ulicom, a ispred mene neki stariji gospodin tipa 50, 60, 70 godina. Dobro. I toliko mu se priduva nosa, nema maramicu, a on stane pa zapuši jednu ozdravu, pa izbaci na drugo onako posred ulice. Prođem pored toga, pripovraća mi se, nemaš pojma. Ali to je video od nas fudbalera. Izvini ti. Znači strašno. Znači da znaš. Dobro je, brate, sve dok te ne radi u liftu.
Ne, da. To, samo to ne. Sve ima, sve ima nešto svoje. Hvala tebi, eto čuo si Ibrahimovićev ovaj savjet, hvala. Opa, Ibrahimovićev savjet. Čitalo se. Da, 011-308-9399. Da li vas nervira nešto kod vezano za vaše prijatelje, za komšije, za rodbinu, šta god, sve nam to javljate na 011-308-9399 ili ako zovete iz Crne Gore 068-400-650. Halo, ko je? Halo? Halo? Jel se čujemo? E, se čujemo, da, čujem vas. Da, zdravo, Popi Enes ovde, ti si? E, čao, ja sam Daniel. Daniel. Da. Daniele, dobro. E, pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Šta ti imaš da nam ispričaš? E, slušaj, ja sad nedavno završio posao. E, samo, izvini, ali možeš samo malo glasnije da pričaš, molim, to ti nije problem. Može, ovako bolje. Jeste. E, ajde. Ja sam sad završio sa poslom i uključio sam se, slušam vas dok se vraćam kući. Dobro. I slušam onu ženu što radi na kasi, što ste na kraju isključili zato što je prodavala sijalicu. Dobro, da, da. Isključili zbog prodaje sjelica. Ne, mislim što je krenulo da prodaje sjelicu maltene dok je pričala sa vama, dok je bila na poslu, faktički sedi na kasu i priča sa vama, razumeš? Da, dobro. E, mene to nervira, razumeš, ideš da kupiš nešto, čekaš u red i žena priča na telefonu dok... Ali radi svoj posao. Dobro, brate, ali opet ja na svom poslu ne gledam u telefon, razumeš što ću da ti kažem? Ti čekaš tu, ne znam ja koliko dugo, i ona tu piše poruke ili priča na telefonu i kao čekajte samo jedan sekund. Mislim, to mene malo nervira. Ovo. Dobro, okej, okay, jadamo se danas, juni zapio je, nikakav problem, hvala ti puno, mi idemo dalje. Hvala vama, čao. Idemo do Crne Gore, halo. E, ajmo malo da čujemo kakva je situacija, šta to nervira Crnogorce, halo, ko je? Dobro večer. Dobro večer. Sreća Nova godina, sreća Božić. E, hvala takođe. Ajmo, druže. Trudi se da se ne nerviram mnogo, ali ono što iskreno malo bode uši, to je TD signal u Crnoj Gori. Šta mu je? Kada su emisije kontra kviz i antidepresiv, kada imate blok reklama, vaš vi završite, ali kad počnete da pričate, uključite naš blok reklama, jer na sat vremena mi slušamo samo reklame od kviza i od antidepresiva, malo te ništa. E, hvala tebi mnogo što si nam skrenio pažnju na to, da, vidjet ćemo da rešimo. Baš ćemo sada vidimo to odmah. Svaka čast, najjači ste, pozdrav. Hvala puno. Hvala, druže, mnogo. Nadam se da tehnička služba čula ovo, ako nije, onda nas mnogo nerviraju, jer nisu čuli, onda ćemo morati mi to da rešimo sa njima na ruke. 011-308-9399-068-400-650 722 Bronho Clear, antidepresiv, NS i ja, halo. Dobro večer. Dobro večer. Srećan rad. E, hvala takođe ako si u poslu. Kaži nam, druže, kako se zoveš prvo? Andrije iz Zemuna. Dobro, e, ajmo, kakva je situacija sa Zemuncima? Šta vas nervira? Koji su tipovi ljudi koji vama znači, najviše druživice? Znači, brate, mene, pop, strašno nema se mene nove glupave vice od Crnogorci kad pričaju. Brate, pa ja... Jel to je ispoštovanje, respekt? Ne, brate, ali... nego ukusi su različiti. Meni se dopada njihov humor, ja, znaš, ne znam. Nije a, ništa o moju... patriotizam. Dobro. Šta? Kažem, lokal patriotizam. A, nije to lokal patriotizam, ne. Ja ne znam kako, brate, ja sam Bože pravde, ali... Pa i ja sam Bože pravde, ali normalno. Ali kakve veze ima humor? Pa, brate, smijem se i na mučke. Pa da. A znaš kako da... On se smeji i Đoši, brate, da ti kao... Ne, smijem se, Đoši, nemoj ljubiti. Šalim se. I drugo, da pozdravim ovog manijaka tamo što po autoputu juri one žene Zorane, da je dosadan više i da nešto pametnije da radi. Pa dobro, on sad hoće da, verovatno je on neki, kako da kažem, heroj koji bi... Šta radiš, Enes? Snapchat, kaže. Pa on umjesto Vučića sad gura kola po autoputu. Da, važi. Hvala, pozdrav. Čujemo se, hvala ti mnogo. Halo. Halo, ko je? A viđu Pope Baje ođe iz Berana. Iz Berana. Znaš Ada našeg? Ne znam, brate. A znaš Milijanu? Ako ne znam Milijanu, brate, joj. Čuo sam da može za 5 eur. Pa može i za 2. To je penzionerski popust, tako sam čuo. Nije, na grupne posete. Ne, penzionerski. Majka te. Viđu, znaš da nas na gorti najviše nervira? Šta? Ne, brate. A što nismo beograđani? Ima i toga, Burazer. I sad ovo ne bi trebalo bude smešno. Ja, evo, Mija vratila se. Burazeru, pozdrav za Berane i Berane. Pozdrav, brate. Ajde, čao, čujemo se, halo. 011-308-9399, halo, ko je? Dobar dan. Dobar dan.
uključenje u emisiju. Može taster 2. Važi, hvala. Ajde. Dobar dan, antidepresija, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Uključenje u emisiju. Uživo ste, uživo ste. Uživo ste. Jeste Popi Enes ovde, kako se zoveš, druže? Boban iz Podgorice. E, pozdrav za Podgoricu. Druže, ajmo, pričamo o tome šta nas najviše nervira. Koji tipovi ljudi? Pa, brate, najviše me nervira kad pričam s nekim, a on gleda u telefon. A, to da. Ne se čuo. Ode li gore? Pa, ja ne, vidi. Ne znam... Pričaš mu nešto ozbiljno, brate, uživiš se u priču, sve okej, okay, on gleda u telefon. A znaš šta je još gore? Ti mu pričaš i još onako ućutiš i on kao onako digne glavu, samo i kao, slušam te, pričaj, pričaj. E, pa to. Ljudi, nije to toliko koliko je kada odeš u klub i vidiš da devojke igraju s telefonima i samo se selfiraju. Pa da. I da je to, znači, muškarci pokušavaju nešto, ne, sve. Brate, možda i namjerno kuliraju. Ma ko, nemoguće, ceo klub, čoveč. Jel tebe? Ne mene. Brate, a, ako je rekao tebe, onda moguće. Ne, ne. Ali se dan podesilo njih 10 svaka nešto kao ovaj. Da. Brate, ima Snapchat, ima Instagram, hoće da se pokažu, da se dokažu, ima svega da nas, brate. Ima, hvala ti mnogo. Da, da si upravo, mi nastavljamo dalje da se jadamo jedni drugima. Da, 011-3089-399, halo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ope, jesi ti? Ja sam, ko je? Tadija je ovdje. Gde si, Tadija? Šta radite? Evo, radimo. Evo, vozim i slušam o temi o kojoj razgovarate. A, imaš nešto da nam kažeš, šta te nešto nervira? Izjadaj se slobodno. E. Ima li išto, nešto što je najbolje u Srbiji, ja mislim da je to Novak Đoković. Dobro, jest. E, pa često čujemo i srećemo kad neko kaže ne plaća porez državi, ovo ono, govno, bolji je Feder, bolji je Nadal. E šta bi radio takvim ljudima, ajde reci. Šta da mu radim, brate, je sam sebi kriv. Pa ja bi im jebo i mali. Dobro, samo bez psovanja, druže, molim te. E, tako, Novak je naš brat i moramo svi da znamo. Nisam znao, ti mu razum. Jel' tako? Pa, brate, naravno, mislim, ko voli tenis, da. Ne, ko voli tenis, ko voli srpstvo, ko voli Srbiju, tako je. Jasno, ali isto i košarkašice i vaterpolisti, i oni su naše blago. Tako je, i oni su naše blago, to je sve naše blago. E, pa bravo, tako da, eto. Tako je, Srbija je Tokija. I nazad. Hvala što. E, i nazad, bravo. Hvala, ajde, čujemo se, čao. Očni? Da. 011-3089-399, ljudi, ne možemo da stignemo da iščitamo sve poruke koje stiže mnogo, što putem broja 069-3089-399, što putem sajta tediradio.com, pišete nam i na našem zvaničnom fanpage-u na Facebooku tediradio. Kažu neke od poruka, čekaj samo da vidim, da, kaže, postoji li gora grupa ljudi za koju ako mene pitaš treba poseban krug pakla? Vikend pušači, oni koji životu nisu kupili cigaretu, a samo hoće da mu daš kao pošto zapali samo subotom, a još gore kad ulete sa komentarom, daj samo malo da pročistim pluća, hehehe, kao duhovitika. Ima jedna scena iz jednog filma, i baš je crnogorski film u pitanju, kada kaže, a ne dobija se rak od žickanja, od pušenja. Da. Je to. E, vidi ga, car, vrlo kratko. Nerviraju me fashion blogeri, food blogeri, blogeri uopšte i vlogeri. Ima i vlogeri? A vlogeri, pa da, pa to ti je Zorana. A, ja se izvinjam. Da. Halo? Halo. I halo, ko je? Evo, super, mene, ja sam morao samo da se javim iz jednog jedinog razloga. Da pozdraviš tvoje prijatelje s tvoje drugare. Da, i četvrto tri. Ne, ja ne mogu da verujem da postoje ljudi još ovo koje su u programu Taster 2 i on pritisne. To je. To je zato što je pop, stvarno. To je samo šala. Pa znam, ali stvarno. Završeno, tako da to sam to morao da prokomentarišem. Hvala puno, to je samo šala, nemojte zameriti, naravno. Halo. Halo. Ko je? Nikola iz Beograda. Idemo, Nikola iz Beograda, šta te nervira? Jadikuj malo. Pa, jadikuj malo. Malo se držimo ovih mobilnih telefona, tableta i ostalo. Ajde, odrasli devojke u klubovima, to sve mogu da podnesem. Ali kad roditelj utrpe detetu od 2-3 godine tablet u ruke, da ne bi morali da mu posvete pažnje. Bravo, slažem se s tobom. Igračkice, daljinske utiće, idemo malo sa decom, pa... Ma, jasno.
sve jasno kao dan i u pravu ste. Pa jeste. Biti ni takvi devojaka onda valjda sutra. Ajde. Pozdrav. Da, da. E, kad smo već kod dece, da, hvala ti mnogo, kaže poruka. Muziku, mene nerviraju ljudi koji puštaju svoju decu da orbitiraju oko njih u krugu 50 metara u prepunom tržnom centru. Pa. E, jeste, da, to može ovako malo da bude, da. Dobro, e, idemo ovako, Kevin Harris do kraja, kratke reklame. Jeste, samo da kažem za ovo za decu, kad dođu u goste sa troje dece i očekuje da ih ja čuvam. To mi je hit, idemo kao što rekao Kevin Harris do kraja, kratke reklame i vraćamo se u Foto Finish, Bronhoclear antidepresiva. Antidepresiv. I to je još malo, 011-308-9399-068-400-650. Da, pričamo danas u sklopu Bronhoclear antidepresiva o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Evo jedne vrlo iskrene poruke, kaže, mene nerviraju sve devojke kojima priđem, ili mi kažu da imaju dečka ili da su lezbejke. Znači, mislim da mi se ne sviđaš. Mislim da je moja pretpostavka, sad ne mora da znači. Dakle, koji vas to ljudi nerviraju? Ko vas izvaju iz takta? Da li to na ulici? Da li u autobusu? Na poslu? Kod kuće? Gde god? Danas smo odlučili onako da sve što nam je na duši kažemo javno da čuje cela Srbija. 011-3089-399. Halo, ko je? Puč. Ko? Puč je veza, šta da radimo? Ko, šta, NSE? Ko seljarska peta jeste? Kaže, šta me najviše nervira kod kolege, što voli da mi se unosi u facu i da mi šapuće, a pritom ne pere zube. Pa dobro, da, rekli smo da ćemo i o kolegama da pričamo. Vi nam možete pisati naravno i putem našeg zvaničnog fanpage-a na Facebooku, Teddy Radio. 011-3089-399-068-400-650. Nadam se da ovo izgovaramo dovoljno sporo da svi to razumete i da svi čujete, da vidimo da li imamo nekog na vezi. I opet je pukla veza koseljačka peta. E, vidiš da ti ušluši. Jeste, samo da dokažemo nekim ljudima da smo u programu, sam pa ću vas zvati čim završim. Hvala puno. Jesi čuo, jesi, dobro, Đovani. Da, kaže, nervira me kad te neko zgazi u prevoza, ne izvini se, pritom ti uputi pogled kao da si mu pobio pola porodice. Pa šta on tebe, on tebi preti pogledom, on tebe zgazio, svašta. Ajmo, ako zove ti Srne Gore, 068-400-650, za sve ostale 011-3089-399. Kaže, mene nervira Kjeva što je uvek u pravu. Neko kaže, mene nervira žena koja je uvek u pravu i kad nije. Mene nervira žena. Nebitno je. Da, ajmo, šta vas ne nervira? Nastavljamo 011-3089-399. Da, halo, imamo neko na vezi. Halo, ko je? Halo, dobro večer. Evo jedne dame, kako se dama zove? Danas, dama možda i nije baš dama, ali hvala na predubeđenju da jeste. Onda je na drugarici. Mene jako nervira moj sponsor broj 2. Šta znači sponzor broj 2? Znači, kupio mi je čizmice za 499,99 eura, a ja minimum nosim čizmice od 500 eura i sad moram da tražim sponzora broj 3. Aha, e pa stvarno je đubre. Znači, stvarno je. A čekaj, ti si u fullu odradila sve ono što treba da se uradi za cipele? Pa, normalno. Mislim, znači, od 500 eura, da. To je bio Bruce Leopard, znači, tanga gaćice, gepard, znači, imala sam, ja mislim, 5 afričkih životinja na sebi u isto vreme, a on ništa, barabate. Zamijeste barabate. Vidiš, pa to je džubra, vidiš kakvi smo mi ljudi postali. Čekaj, kako si rekla, brushalter, leopard, gaće koje? Gaće, gepard, to ste vi malo prespomenuli, pa sam pomislila da to možda ta životinja. Aha. Da. Pa sponzor broj 2 možda ne može zbog žene. A sad ozbiljno, mene jako nerviraju moje kolege doktori. Dobro. Zašto? I to ne bilo koji, nego oni koji su primljeni po babu i po stričevima, to je mamina i tatina deca. A, to nema veze sa strukom, tako je svugde. Zato što oni lepo kad god dođu pacijenti pobegnu da rade neku administraciju, onako su napeglani, nalickani, izgledaju jako ozbiljno, tako je niko od pacijenata ne sme da im se obrati. I onda, znači, nama crncima malim, običnim... A vi ste crnkinja? Jesam. A kako se zovete? Ispod bele kože. Težak crnac, znači crn, ono... A dobro, doktorka ste, evo? Popa čuglja, da.
Ja sam crnac, crnac na, u belom mantilu. Jasno, da, to ovo smo razumeli, ona prva priča nam je bila još bolja. Tako da moramo da radimo za petoro, primamo jednu platu. Jasno, jasno, razumemo. Hvala mnogo što ste to podelili sa nama. Ali vas nervira kao vam neko očekujete, ne znam, viske, dobijete čokoladu? Nisam razumela, nisam čula. Da li vas nervira kada očekujete od pacijenta viske da dobijete čokoladu? A, pa ja ne konzumiram alkohol, tako. Dobro, da evo, da, dobro dođe. Očekujete bomboljero, dobili ste čokoladu. Pa, ne, da vas to iznervira? Mislila o tome, iskreno, previše sam zaposlena. Pojede se, to pojede se svakako, hvala. Ajde, vidimo hvala, se, vidimo se, čao. Vidimo se. Da, pa i mene iskreno ti kažem ovo što ona ispričala za sponzora, mene nervira, ovaj, na primjer, kad već pričamo lične frustracije, što se žena ljuti na moju devojku. Ja to ne mogu da razumijem, ja ste razgovarao, ja sam to razgovarao s njom, kao ne znam. Ne vredi, ne dokazana, bre, ne dokazana, umjesto svi zajedno da uživamo. Jasno. E, vidiš, ba džubra, bre, ja kažem. 011-308-9399, halo, ko je? Tako, neko je iskračao ovo što je mogo da iskračuje, halo. Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, Maja. Kasno sam se uključila, ne znam je li neko vegane pomenuo. E, nije, ne. Maja, nije. Znači, tipovi ljudi koji nas nerviraju, Maja kaže vegani, a što? Pa, sve te tipa feministkinje, recimo, vegani zatvorene grupe, užasno me nerviraju, zato što vegani pogotovo su kao sekta. Ja sam sticajem skroz. Ja sam sticajem okolnosti morala da pređem na taj režim, nažalost, iskreno iz zdravstvenih razloga. Da, jasno. E, i priključim se, inače volim pršute, sira i sve ono što ovaj, kako se zove, oni ne vole. Lajkujem neku grupu na Facebooku, nadajući se receptima nečemu jestivom. Ovaj, pošto sam iskreno rečeno bila gladna jedno dva mjeseca. Samo reci si dobro sada. Jesam, jesam, hvala. Mislim, u principu iskreno rečeno, znači taj način iskrene osjeti se odmah posle nekih mjesec dana, s tim što zaista morate ovaj, na koži, svuda, u očima, baš se zdravstveno mnogo bolje osjećam, ali i dalje patim za onim što jasno, da. Se odričem. Jasno, nažalost, razumemo. A što vas tačno nerviraju to, oni, to da nam objasnite? Su to priče, znači, na toj Facebook grupi Vegani i Vegetarijanci Srbije, molim vas, ako možete, lajkujte da vidite šta se tamo dešava. Ne, nešto, bukvalno, nije mi hitno. Znači, meso jedi, ja kažem, meso jedi su, gori su od, ne znam, bombardovanja Amerikanaca, od svega živo, razapeti na krstove. I najgore što samo o tome pričaju. E, to sam sad, ja čekam da ona završi da kažem. Ja nemam problem sa time, svako nek radi šta hoće, to je njegova stvar, ali teo to potenciranje. To, ko čemu priča, pričaj samo o tome. Znate ko je Dinja, čuvena ova sad što objavljuje na klipove? Dinja ima super jedan klip da stoji kao na vratima u prevozu, razumeš, kao da izađe kao, izvinite, kao, jel silazite? Da, ja sam vegan. to je bukvalno taj fazon. U svaku priču ćemo da ubacimo da je vegan i pričat ćemo samo o tome. To može malo bude iritantno. Još jedna gora dimenzija je zato što ja poznajem gospodina koji isto na tom režimu ishrane, koji vas iskreno maltretira kad uzmete sendvič sa pršutom. Ne može čovjek da jede pored njega. Jer ja, kažem, prihvatila sam ovaj režim zbog zdravstvenih razloga, ali ga ne namećem drugima. Normalno, A oni su okolo i šire to kao ti si sad ono kao ratni zločinac Artuković. Zato što si pojeo parče mesa, jasno, da. Eto vidite, to nismo pokrili danas. Hvala vam na tome što ste nam skrenuli pažnju. Dinja imala isto, apropo vegana, imala i ovih kao halo, ćao. E, ljubavi, znaš da sam našla neku crkvu pored koje možda prođeš da se ne prekrstiš. E, da. E, i legenda kaže da je postao jedan autobus, 30 kec, kada je prošao pored hrama, da se niko nije prekrstio. Nemoguće. To kaže legenda. Ja mislim da je to urbana legenda, ali dobro. 011-308-9399. Nam je neko baš i poslao poruku, užasno me iritiraju ljudi koji u autobusu moraju da se prekrste svaki put kad prođu pored hrama. Halo. Pa dobro, svako nek radi šta mu prije i to je to. Halo, ko je? Halo, Deki je ovdje na vezi. Ćao, Deki, zdravo. Ajmo još malo pričamo o tipovima ljudi koji nas nerviraju. Mene nerviraju najviše, mislim, ja živim u inostranstvu. Dobro. I mene najviše nerviraju i ljudi što ovdje kad upoznam nekoga i sve kaže, blago tebi. Što, brate, blago meni? Blago tebi, ti živiš u inostranstvu, ti živiš u Švici. Ali nije bio blago tebi. A kako u Švici, brate? A kako je, nije blago tebi? A kako u Švici, brate, mili, ja radim
kad radimo ovo. A, prekino se nam ništa, ajde još jednom, stani, ništa te nismo čuli. Da, ja radim, brate mili, od 7 do 7, ali te... Isto, brate, isto, veruj mi. Dobro, ne znam, ovdje ljudi sve shvataju da tamo bukvalno sve, mislim, sve... Jeste bolje u smislu da vi bolje zaradite. Da, ali ja, kad platiš sve, kad sve uzmeš, kad sve opet i... Isti djavo. Da. E, a znaš što mene najviše nervira, evo kod vas gastarbajtera? Kad posle dva mjeseca se vrate u Beograd i dođe se nešto pričaju kao, i onda je naišla ona, kako vi kažete... Gepek, trunk. Kako vi kažete trunk, da, gepek. Da. ne, mislim, ja ovo namjeravam da se vratim za Srbiju da živim. Nismo mi ovdje u nekoj državi gdje nema hleba se jede, razumiješ? Da, normalno, da. I mali bajat. Da. Dobro, hvala ti mnogo. Hvala puno, meni je Burazir došao jedne godine i u video klubu. Kako se zvaš onaj film sa Gwyneth Paltrow? Gwyneth Paltrow? Kako niste ogrodao da mu grune, kako je Gwyneth Paltrow? E, a imaju to, ovi koji se vrati iz Nemačke, posle bukvalno mjesec dana, tim nešto pričaš i oni kao, au, šac. Šac je to. U Knez Mihajlova štrase. Štrase, Knez Mihajlova kod gazda Borka. Znaš koliko sam platio? 15 euro. Burazir mi je pričao dok je radio na kartama na aerodromu. Ovdje Rada from Burlington, moj ticket ready. Halo. Halo. Halo, ko je? Pozdrav, Darko iz Novog Sada. Zdravo, Darem. Vidi, mene najviše nerviraju ljudi koji turisti vozati moze levom trakom, a treba na 7. semaforu skrenu levo. A da. Meni Čale nije turista, ali kad sedne sa mnom u kola, već Bežanski kose kaže prestroji se desno, jer posle gazela idemo na Adu. Dobro, vidi, ima vremena da čujem ja sve to, ali da, ima ljudi koji im žure. Ali moje isto, ali nije turista, ali tako da te razumem šta pričaš. Da, opušteno, da, dešava se i meni se desi kad odem negdje sa strane. Ba dobro, ali pa kad ne znaš put. A to, navigacija pogrešno rekla je. Preračunavam. To je to. Hvala ti mnogo, da, nastavljamo da pričamo o tome koji su tipovi ljudi koji nas nerviraju. Evo, samo i pre toga jedna poruka, devojka se žali, kaže, iritiraju me likovi u klubu, mokri od znoja, kao sa tuša, da su stigli koji se lepe uz tebe i deru ti se na uvo, misleći da žele da ih saslušaš kako ti nešto pevaju. A to je ono, znaš, ti peva, ti se dere na uvo, još onako znoja se prilepi. Kad je vruć u klubu, ja stvarno ne znam, ona se ne oznoji, šta? Pa dobro, što se lepiš, brate? Pa da pevam. Stiki je. Došlo mi da pevam, dobro. Ajmo još jedan, 011-3089-399, halo. Halo. Ko zatvora bronho, klira, antidepresiv danas, halo, ko je? Tedi Radio. Tedi i samo hitovi. Samo bih teo da kažem da me jako ne veruju naforani ljudi. A što znači nafurani ljudi? Pa ne znam, možda previše umišljeni. Zato su i sami. Pa da, mislim, ne vjerujem zato što su umislili kao da je ceo svijet njihov, da mogu da se ponašaju kako hoće, a to da nažalost u Srbiji ima previše. U Razoru, vjerujem, ima ih svuda. Pa da. Ko prednjači, samo jedno pitanje, ko prednjači, tome muškarci ili žene? Pa sada... Ja mislim da je jednako. Jednako je, dobro. Lep zaključak za kraj emisije, hvala ti mnogo. Kraj isto također. Isto također, što bi rekla Jovana Tipšin. Isto također. Stoko džusa, užasno me nerviraju žene i devojke koje mazno govori i imaju umekšen glas i možda i to seksi. Znaš vam kada ona sva je kako? Nervira me kad ortak s kojim se znam ceo život, odjednom, pa si znam ga bre frari, ceo život, ono muško bre sve okej. I onda posle dve nedelje sa nekom ribom, ojde je bilo, ojde je paki, ojde je Utkić. I onda kad kupuje krompir na pijaci od babe, a pošto vam je krompir? A pojte krompir. Koliko je krompir? A jel imate zelenu salaticu? Ljudi, to bi bilo to. Šta da ti vratim? Dobro, da, to bi bilo to. Bio još jedan bronhoklir antidepresiv. U ovim danima kad su virusi, bronhoklir i tekako pomaže. Drugari iz bronhoklira, da, Hemofarm su tu sa nama. A vi ostajete uz Tedi jer vas u nastavku očekuju ne samo hitovi, nego potpuno ludilo. Bok je zbog njega i napravljena stanica. Idemo još jednom da čujemo šta obeležilo dan iza nas kada su biseri i lapsusi poznatih u pitanju. Čujemo se ponovo sljedeće srede.
Dobro vi nama došli u još jednu TDI retrospektivu i osvrt na najveće izjave, lapsuse i blamove poznatih koji su obeležili i dani iza nas. Počinjemo od ružičaste televizije. U emisiji Pinkove zvezdice među članovima žirija su i dva muškarca, Milan Stanković i Sergej Ćetković. U jednom trenutku Ćetković je rekao nešto smešno. Svi su se nasmejali, a Milan Stanković iskoristio priliku da i on progovori, citiram. E pa sva sreća, pa nama nikad nije dosadno jer su nam ovi muškarci baš smešni. Oni muškarci su smešni. Ti si našao u nevaspitan. Jela ne, brate, pa i ti si mi... Da zaboravi. Idemo na vesti Happy televizije. Voditeljka, citiram. Na božićno jutro vladika je svojim prisustvom upokojio veliki broj vernika. Ja se izvinjavam, udostojio je... Ajde, molim te, udostoji, upokoji, isto ti je to. Pa zamisli samo kako je bilo tvoji koleginici sa Pinka kada je u vestima rekla da su vatrogasci spalili devojčicu umjesto spasili. Vreme je za Prvi glas Srbije. Voditelj Kalea Kiš je u svojoj emisiji tokom razgovora sa jednom od 16.742 zvezde Granda pokazala koliko je svestrana. Na izjavu pomenute zvezde da se nekada bavila i klizanjem, Lea je poentirala, citiram. Ja, stvarno, e pa to nismo znali, ali si bila prava klizačica, jesi pravila one epruvete? Jeste, Lea, epruvete je pravila, nije piruete. A na nogama imala slinčuge, a ne sličuge. U reality show Parovi, starleta Tina Ferrari napala je jednog od cimera zbog bahatog ponašanja, citiram. Ovo je stvarno užas, ljudi siromašni nemaju i gladuju, a ovdje ljudi prosipaju i mrve i alkohol. Pa dobro, mislim, realno pravu je. Ovaj tamo prosipa alkohola, desa tamo u Africi trezna. Sa druge strane, čuvena starleta Sandra Meduza ponovo je napadnuta ovog puta zbog toga što je navodno ceo život živela na selu. Kako se Meduza branila, citiram. Ja nisam Beograđanka, pa ja sam ceo svoj život provela u centru Beograda u ulici onoj admirala, kako beže, u admirala Geparda. U Geparda? Pa, tako i izgledaš. E, a šta se to još dešavalo u danima iza nas, toliko važno da je osvanulo na naslovnim stranama raznih novina i portala, čućete u vestima retrospektive pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Starleta Maca Diskrecija izjavila: kada je izašao moj porno film, majka mi se momentalno razbolela. Gospođo, ako vam je za utehu, verovatno su se razboleli i glumci. Pevačica Zorica Brunslik vrištala u avionu na putu za Pariz. A za to vrijeme Kemiš je išao sa šeširom u ruci od putnika do putnika. Hrvatska voditeljka Lotoa nije došla na posao, a uhvaćena u krevetu sa trojicom muškaraca. Što će reći da tu noć za nju nije bilo izvlačenja. Ma koga ovo bre zanima? I to bi bilo to. Čujemo se ponovo za 7 dana sa novim biserima i lapsusima poznati, a vi ako neku glupost uhvatite, javite nam na mail retrospektiva@tediradio.com. Pozdravljaju vas, On Marcello i ja Enes. Antidepresiv.